Poštovani gledalci, ekipa televizije Pirot nalazi se na jednom od najvećih gradilišta u Pirotu, to jest na najvećem gradilištu. Reč je o prostoru gde će biti otvoreni plivački kompleks. Tim povodom, moj gost je gradonačelnik Pirota, Vladan Vasić. Gradonačelniče, hvala vam na vremenu. Hvala i vama na interesovanju šta sve radimo u Pirotu i na izveštavanju vašim gledalcima. U avgustu prošle godine počela su prvi radovi. Kako se trenutno odvijaju i radovi i da li ste vi zadovoljni samom dinamikom? Pa ajde odmah na početku da kažem da sam zadovoljan i dinamikom i rokom koji smo odredili, koji je prilično ambiciozan, a rok koji smo rekli je da se ove godine 1. augusta imamo probno kupanje. I ja hoću se zahvalim svim učesnicima u ovom zaista zahtevnom projektu, počeo od projektanata, nadzora, izvođača radova, kao što vidite ovde se intenzivno radi, trenutno je negde 60-ak ljudi na gradilištu. Ovde imate 20.000 kvadrata prostora, 2 hektara. Nema kvadratnog metra na kom se nešto ne radi. I tamo gde je zelenilo, ispod zelenila postoje neke instalacije. Dakle, bukvalno na 20.000 kvadrata, na svakom kvadratu se nešto radi i potrebno je dosta intenzivno i radna snaga, i mehanizacija, i kontrola da bi ispoštovali rok. I ja sam zadovoljan i lično mogu da kažem, jer sam učestvovao u promeni izgleda čitavog ovog prostora, uključujući i zatvoren bazen i sve ove zgrade, infrastrukturu koju smo radili od vodovoda, kanalizacije, putne mreže, tako da mi je zadovoljstvo kad vidim da se u ovom naselju Senjak razvija život i kvalitet života poboljšava. Dosta nam je hrabra odluka bila da gradimo i zatvoreni bazen, da ovde završimo otkup zemljišta, da kažemo da ko je nekada planirao da ovde bude velika hala, ne bude velika hala, nego da bude otvoreno kupalište, da izgradimo malu halu, da vas podsjetim da je ovde bilo nekad planirana velika hala za 5.000 ljudi, da je ovde bio planiran most koji bi trebao da pređe tamo preko reke i da poveže Tigrovo naselje. Sve smo to promenili, ovde smo namenili da bude kupalište, most na drugom ringu smo izgradili malo uzvodno i ja očekujem zaista da ljudi u Pirotu kada se završi ovaj kompleks budu ponosni na svoj grad i na kupalište i na rekreativni prostor koji Senjak ima. Čuli smo i očekujemo svi da ćemo 1. avgusta imati to probno kupanje. 420 miliona evra, dinara, pardon, je otprilike neki iznos za sam završetak radova. Umeđu vremenu se dešavaju i krize, i COVID kriza, i rat u Ukrajini. Cene materijala su dosta povećane. Da li se tu lokalna samouprava uklapa što se tiče samih financija? Cene materijala zaista zbog COVID-a, Ukrajine, logistike iz Kine, zaista ne znam više razlog šta je pravi, su drastično porasle i to utiče naravno i ponekad na kvalitet radova, na cenu radova, na rokove. Ja koliko sam sad razgovarao sa izvođačem radova, za sad smo u nekim granicama koje možemo da pratimo. Što se nas tiče, mi pokušavamo da sve njihove situacije koje dođu kod nas platimo redovno. Znate da je trogodišnje finansiranje, već smo negde blizu 100 miliona dali. Platili, za ovu godinu imamo negde oko 140 bez PDV-a miliona dinara koje možemo da uložimo u ovaj objekat i ostaće da to isplatimo u toku 2023. godine. Mislim da za ovakav kompleks, kao što sam već rekao, na 20.000 kvadrata sa jednim vodinom ogledalom koji će biti među najvećim, ako ne najveći u Srbiji ovakvog tipa, da smo hrabri ušli u odluku o finansiranju i da ćemo, zato što dobro stojimo u budžetu i odgovorno se ponašamo prema budžetu, to tokom sledeće godine bez problema isplatiti izvođaču radova, jer i on mora da bude zadovoljan. Tek kad su u lancu svi zadovoljni, kad niko nije na gubitku, onda imamo pravi objekat i dobru stvar. Malo pre sam na početku razgovora rekla jedno od gradilišta, da, definitivno najveće, radi se na brojnim lokacijama, šta je sa kapitalnim investicijama koja će se realizovati tokom ove iduće godine? Pa vi znate da smo najavili ovu godinu kao jednu od najintenzivnijih u građevinskom smislu. Preko 500 miliona dinara smo odvojili za razne investicije. Pored ovog gradilišta već smo mnoge javne nabavke isproveli. Kao što možete da vidite, na početku ulice Ćirila i Metodije počeli su radovi na uređenju trotoara. Imamo dosta novca za uređenje trotoara i pešaka. Ovde ćemo iseliti, da tako kažem, ovaj neuslovni deo koji su ljudi koristili za obuku vozača, to ćemo pretvoriti u parking prostor, a tamo negde na strelištu kod prostora gde se organizuje vašar ćemo napraviti jedan kvalitetan poligon za obuku vozača, za to nam je potrebno negde oko 50 miliona dinara, ja se nadam da ćemo uskoro raspisati javnu nabavku. Nešto od većih investicija koje će sigurno menjati prostor jeste uređenje ulice sa trotoarima od semafora, da tako kažem, u centru grada do negde tamo vodovoda kod ulice Vojvode Mišića. Tu ćemo praviti konačno i kružni tok. Konačno smo napravili
jedan dobar projekat koji će predvideti kružni tok i mislim da će takođe taj deo grada dobiti novo i kvalitetnije lice. Radi se punjač za elektromobile kao isto nešto inovativno, uređivat ćemo i taj parking prostor kod Kalea, nastavit ćemo da radimo na projektnoj dokumentaciji za drugu fazu uređenja tvrđave, uredit ćemo mnoge puteve ka selima, mnoge kategorisane i nekategorisane puteve, dakle ima mnogo novca, 500 miliona dinara i mnogo projekata za ovu godinu koji su predviđeni. Evo da čujemo, posle završetka svih ovih radova, šta je to što nedostaje Pirotu? Ranije kada smo takođe na ovom mestu pričali, najavili ste i vrtić u naselju Senjak. Šta je ono što vidite da je Pirotu neophodno i u narednom periodu? Pa ovde imamo jedan privatni vrtić koji je spreman za poslovanje. Ne znam zbog čega, verovatno zbog nekog nedostatka vremena u organizaciji. Ja sam razgovarao sa vlasnikom, a mnogo bi značio i gradu. Pa ja mislim od većih kapitalnih objekata u Pirotu očekuje nas možda i po pitanju ekologije, da sredimo staro smetlište, da napravimo deponiju, odnosno prostor za reciklažu građevinskog materijala, da uredimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i u oblasti energetske efikasnosti nas takođe, ja mislim, očekuje dosta veliki posao u narednom periodu. Hoćemo da naše javne objekte učinimo energetski efikasnim, da podstaknemo ljude, da svojim stanovima i kućama sređujemo zajedno fasade, da im pomožemo oko stolarije, oko solarnih panela, dakle da što je moguće više štedimo energiju. Kao što vidite, pitanje energije je ovih dana ključno pitanje, cene energenata, struje, gasa, nafte, sve je to skočilo do nebesa i želim da podstaknem i ljude i javna preduzeća da se odgovorno ponašamo. Zbog toga smo mi u planu već za ovu godinu predvideli izgradnju dve solarne energane od 150 kW za potrebe vodovoda, jedna solarna elektrana za potrebe regionalne deponije. Komunalac ima u planu da pravi solarnu energanu od 30 kW za svoje potrebe, a ja razmišljam da sve ove krovove, počeo od zatvorenog bazena, tribina na stadionu i mnoge druge krovove u javnom vlasništvu stavimo u upotrebu izgradnja solarnih elektrana. Dakle, ta energetska tranzicija nas čeka. Razvijamo i projekat javno-privatnog partnerstva za prelazak sa gasa na biomasu. Očekujem da do kraja ove godine objavimo i taj projekat za poziv privatnog partnera. Dakle, čini mi se da prednjačemo u Srbiji po mnogim stvarima i kad je bila u pitanju infrastruktura i sad kad je u pitanju razmišljanje da se prvi bacimo na tu energetsku tranziciju i da štedimo. Mi da nismo sproveli projekat racionalizacije javne rasvete i promene javne rasvete, verujte mi, ja sam to skoro privatno rekao, reći ću sad i javno, da bih bio u situaciji da kao gradonačelnik naredim isključenje javne rasvete noću zbog povećanja cena električne energije. Ovako, snizili smo potrošnju za nekih 70% i sa istim parama, dakle, samo računajte da je puta 3 ili puta 4 treba da izdvojimo novac za javnu rasvetu, to bi bile bačene pare, dakle, sa tim istim parama od prošle godine možemo da održimo visok kvalitet javne rasvete, a i to želimo da unapređujemo. Kako ste zadovoljni sa realizacijom budžeta u prva tri meseca ove godine? Realizacija je dobra, moram da budem zadovoljan. Vidim da imamo uplate i od uređenja gradskog građevinskog zemljišta, što znači da se gradi i dalje. Skoro nam je preuzeće jedno ovde iz Senjaka arhitektom uplatilo, na primjer, 12 miliona dinara, znači da grade zgradu. Imamo i drugih uplata, nego to kažem kao neki primer. Prihodi od poreza na zarada su takođe dobri. Dakle, dobro smo strukturirali budžet i izvršenje je dobro. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste gradonačelnika Pirota, Vladana Vasića.